Zorica Marković i Mensur Aljen Pašić novi su učesnici realitija, sad je on otkrio šta zna o Dragani Mitar i Vladimiru Tomoviću. Mensur, koji ima 23 godine, priznao je da je Dragana manipulator koji da igra igricu. Mislim da i tekako zna šta radi, a vreme će da pokaže. Smatram da je to inteligentno, ali to je samo moje mišljenje. Iva je moja favoritkinja kada su u pitanju simpatije prema devojkama iz Bele kuće. Svaka devojka je lepa tamo na svoj način, ali moj tip devojke su Mina Vrbaški i Iva. Ali ukoliko bi trebalo da biram, definitivno Iva, rekao je Mensur, ali i dodao da odlično poznaje Vladimira Tomovića. Ne govorim sa Vladimirom, ali znam ga dobro, bio je iskren on. Slao je neprikladne fotografije mladim devojkama ispod 20 godina, ne samo njima, već i muškarcima. Ja sam bio u Podgorici gdje su moji prijatelji komentarisali da on homoseksualac. Bio sam u čudu kada su mi to rekli, rekao je Mensur i priznao da su se posvađali kada je on otkrio Vladimirov posao od koga je bilo sramota. Sada je isplivao razlog njihove svađe. Naime, fanovi su ispod klipova koje se kače na zvaničnom YouTube kanalu Zadrugi napisali kako su se Vladimir i Mensur potukli u teretani, gde je tom prilikom novi zadrugar polomio nos Tomoviću.